Danas jedno olakšanje u kuhinji, kajmak i ćevap, dobitna kombinacija vjerovatno za sve nas. Roštilja nemam, ali ćemo se snaći i bez roštilja. Kajmak je spreman, ćevapi su spremni. Ovo je za goste koji se nakon najave na brzinu. Pa ne znamo šta ćemo. Prvo ćemo ispržiti ćevape. Ovo su naravno pileće ćevape. A poslije ćemo napraviti ovaj sos sa kajmakom. Vrlo jednostavno se pravi. Možete ubaciti par začina, ali to ćemo kasnije kada budu ćevapi gotovi. Ja sam ovako zamislio. Ćevape ću lagano da prepržim u tavi. E onda, pošto mi ne može stati sve u tavu, onda ću baciti malo u rijenu da bude sve to gotovo zajedno. Da budemo pravili sos. Treba će vam nekih 5-6 minuta za ove ćevape. Malo ćemo koji put ukrenuti. Biće to prava poslastica. Evo ga, gotova i ova tura. I sada ću samo malo preliti s ovom masnoćom. I sada idemo malo u rijernu, da nam ostanu zagrijani dok napravimo ovaj sos sa kajmakom. A to će biti brzo. Sada radimo taj sos. Dodat ćemo prvo malo putera. Kajmak. Dosta, dosta kajmaka. Malo vrhnja. I sada pustite se lagano topi. Sada volja ćevapi ubaciti direktno ovdje, volja preliti, to je do vas. I dodat ću malo pivera. Što bi ljudi rekli, lako je biti kuhar kad imaš sve. E, tako je. Mislim da je sve gotovo. Ćevap se već znoju veliko. I sada idemo na serviranje. Prvo ćemo jedan dio staviti ispod. I sada poredati ćevape, pa ćemo opet preliti preko, pa opet ćevape. Samo. I mladi luk. Eto ga. Sada fino na umakat se. Ima za sve. Vidimo se mi sutra. Prijatno.